Dobar dan. Reci nam, Raković, ko je pisao na Divni ćuprije? Ivo Andrić. Sedi pet. Danas čast. Sve. Šta da vam kažem? Ljubica i ja smo počeli da se zabavljamo 1989. godine. Oboje puni nade, mlad ja, mlada ona. Ma ljubav nas je prosto preplavila. Ona je nosila, sećam se, Texas suknjicu i obožavala je Whitney Houston. Ja sam više preferirao cepeline, znate ono, duga kosica, iscepane farmerke i to. Ma nije bilo šanse da je ne osvojim. Na sve ti je to stvar treninga. Što više vežbaš, što ti je lakše za shvatanje. Isto kao i sa tegovima. Kada se navikneš na jednu kilažu, ti samo dodaješ i dodaješ, pa ma koliko da si jak crkneš. Ne smiješ nikad ribići da dozvoliš da sazne da ti je stalo do nje. A kamo li da pretpostavi da još nešto zvekićeš sa strane? Veruj, batice, ja znam, one su ološ. Ulici moja Jelena misli da je lepo salo, a nije. Samo snimaš minkire po gradu, znaš, onaka krajička moka, kao da ja to ne vidim. Zamisli, ja da to ne vidim, a? Ne brimam oči na temenu i na potitku. Zato ja trošim kupačice. Šta bre ona misli da ja ne mogu da nađem cupi, a? Fizički izgled uopšte nije važan. Važno je razumevanje.
Samo ograničen intelektom gledaju tijelo, a pametni biraju glavu. Recimo, ja se sa mojom Stevankom zabavljam već 8 godina, a zajedno živimo 2. Mislim da ćemo se uzeti čim je obelodanim svoje otkriće. Ona voli pametne, a ja sam i pametan i pažljiv. Jeste da voli da gleda glupe filmove i da iz njih često izvlači paralele sa našim životom, ali uvijek ih na kraju prozre. Kako sama kaže, dragi moj, šta bih ja bez tebe tako pametan? Kakva je ljubav? To ti je vrlo otrcano stranje koje služi za uravčavanje bebe i ja da ti kažem. Svi ti pipisi i filmanje samo seruvana zove ljubavi, a nesrećni nedojebane žene im pune buđila, a da nisu ni svesni. Tako je, ova moja luda žena samo sere o tome kako nikad nisam kući. A kad sam kući, ne vidi me. Samo traži pare. To i pričam. Traži pare da bi kupila neki film o ljubavi. Ili neku knjigu iz strahu umiranog pisca koji sera o tome. Ja bre, ne 100 takih knjiga mogu da napišem, ali neću. Neću da se spuštam na njihov nivo. Ljubav, ma daj, molim te. Ljubav je gotivna stvar, ako je prava. Teško se danas nalaze parovi koji se međusobno vole i poštuju. Ja sam recimo u životu imao samo jednu takvu vezu, koja je pukla. I od tada lutam kao pčela sa cveta na cvetu, nadi da ću pronaći onaj pravi, ali nema ga. I prava ljubav ne postoji, jer da postoji milioni ljudi bi bilo srećno i zadovoljno svojim vezama. Koliko vi znate srećnih parova? Ljubav je emocija koja zasija na trenutak, onda veoma brzo počinje da jenjava. Dok trepneš, okreneš se i kažeš, pa gde je ona devojka sa početka? Onda shvatiš da si ti to sve umislio i da ta devojka izgleda baš onako kako je sada vidiš. A da je sve ostalo samo postojalo u tvojoj pustoj želji da budeš srećan. Ali nikada neću zaboraviti kad smo se prvi put poljubili. Ona je sva drhtala od hladnoće, a ja sam otkopčao svoju jaknu, raširio je i lepo je uvio u dnu. Čekali smo neki noćni prevoz koji nikako da naiđe i sećam se kao danas. Rekla je, sada mi ova zimoća i hladnoća, ne mogu ništa. A ja sam je pogledao. I rekao sam joj da je to prvi znak da se ljubav nečujno spustila na nas i da nam je svojom toplinom otvorila srce. Tu smo se prvi put poljubili. Bože dragi. Najlepši trenutak u mom životu. A ovde, tu pored, tu je bio kafić Euforija. Evo baš ovde.
Ja mogu da razumem da se današnje ribe pale na pare i da su spremne na sve da bi došli do njih. Ali da se zaljubljuju matorce kojima sve visi od bulje do hite, to vala ne mogu. Tako je, ja to ne razumem. I bre, gde tu samo poštovanje? Imaju li ga te tupače makar malo? Možda se ne zaljubio, nego se prosto foliraju. Ma daj vrabac, molim te. Jel bi ti mogao da se foliraš ližući pulju nekom cigi? Misliš na zvezdaša ili na gajgera? U čemu je razlika, bre, bulja ko bulja? Vala, to ne bih mogao. Eto, vidiš, ne mogu ni one, a su naučile da žive s tim. To ću ti ja se posle jedan dan mrtav umoran, a Stevanka mi spremila krompiriće. A ja prosto obožavam krompiriće. Pogledao sam i rekao je da je ona spas i utočište od svih mojih problema. A to je u stvari i najvažnije, da čovjek ima neko mesto gde se osjeća lepo i spokojno. I gde ima krompiriće, naravno. Ja sam čovjek, ali treba jako malo da bude srećan. 5-6 sati dnevno u teretani, a vikendima 7-8 i to je to. Koja žena to ne može da shvati, nema šta da traži sa mnom. Moj minimum mora da se ispoštuje. Ja sam moderan momak. Razumijem ja i to što se ona nezadovoljna svojim sisama i što svaka hoće desetke da nabude. Nije problem. Kada kupim sve što mi je potrebno za moje napredovanje u trenizima, može i sise da dođu na red. Svakoj sa kojim sam bio podario sam ono što im Bog nije. Miki me baca! Vole one mene, samo se ja brzo zasitim, podmah kratim nove komade. A, Lave, a? E, tu smo Ljubica i ja provodili noći i noći. I u to vreme je bio glavni neki šminker, neki aca u kog su bile zaljubljene pa skoro sve devojke iz naše generacije. I taj aca se toliko trudio da mi preotme Ljubicu, ali bezuspešno. Ja sam pobedio. Ona je volela mene. U stvari je najgore kad pomisliš da si najbolji. To je prvi znak da si izgubio. Stevanka je moja prva devojka, a ja sam njen prvi dečko. Znamo se još iz osnovne škole i posle smo zajedno išli u srednju. E, onda su nas se putevi razišli. Međutim, samo u naučnom smislu. Ona je upisala filologiju, a ja sam mislio da ću svoj doprinos ovoj zemlji dati najbolje tako što ću pronaći lekove za neizlečive bolesti. I Boga mi, blizu sam. Mislim, što kad se kaže ljubav, misli se na žene. Postoje razne ljubavi. Ja recimo volim pivo. Ono bolje utiče na mene, bolje sam čovjek. Ja volim da ga pijem, ono voli da bude popijeno i to ti je cela mudrost. Intimna stvar, mislim, ne bih te tako o tome, to sve dođe spontano, ne treba čovek da se opterećuje time. Koliko ljudi, toliko čudi, prosto, ne postoje dve iste sudbine. Seks je, batice, čudo. Ničeg nema lepšeg nego kad pokidaš neku ribicu posle treninga. Meni lično malo smeta da to dugo radim, jer se ja već iscrpim vežbanjem. 5-6 minuta i dosta. Nema tu mnogo mudrovanja. Što bi rekao moj pokojni trener, energiju se ne treba rasipati na gluposti, već je treba kanalisati na prave stvari. Teretano, majko! Seks bez ljubavi uopšte nema magije.
ani strasti bez ljubavi nema. Mislim, ne kažem ja da ljudi sad moraju da se vole, da bi spavali, ali mi smeta to što današnja omladina nekako suviše brzo odrasta. I pritom kao da namerno preskaču sve one stepenice zaljubljivanja i međusobnog privlačenja. Mediji sigurno snose veliku odgovornost za to. Takve pojave uopšte nisu retke, nažalost. Ja sam profesor srpskog od 1996. godine u gimnaziji. Mnoge sam generacije video kako stasavaju u ljude, ali ta mala bića su danas krajnje nesrećna. I kao da im se nešto strašno žuri da postanu veliki. DVD, internet, satelit, zatvaranje u sebe. Toga u moje vreme nije bilo. Parovi su se prvo jako dugo gledali, simpatisali, pa onda tek krenu viđanja, pa držanje za ruke, pa deljenje kifle pred čas. A kad dođe poljubac, sve se zavrti. Kao da cela zemaljska kugla promeni svoj tok. Sada toga nema. Mladi prvo spavaju, pa se tek onda upoznaju. Tužno. Karivanje, a? Šta tu ima da se kaže? Jedina prednost... Opa, buraz. Jedina prednost tog vremena je u tome što se danas žene razbijaju od kurca. Ubijaju se, bre. Danas su te poslovne žene najveće drolje. Kao, znaš, ono, uglađene smo, utegnute, i držimo do sebe. Ma, pali, ovde u komšinu ima 100 takvih. Nema s kim se nisu kresale. Ima sa nama. Pričaj u svoje ime, znaš? A ako si ti seksualno ugrožen, ja nisam. Ja je, bre, svaku noć prcam. Koga, bre, ti prcaš? Ajde, navedi bar jednog koji si odradio. Što lažiš ove ljude? Nisam, bre, lud tebi da kažem. Ti si najveća laprda u kraju. Posle jednog piva ne znaš za stop. Ti si skroz krenuo. Tebi je pivo potpuno razvodilo mozak. Možda, ali je to samo znači da imaš tada mi razvodni i to je razlog više da ti ništa ne kažem. Care, ulje, antifriz i vidi da li treba još nešto. Paži Kizo! Seks je čudna stvar. Znam da će ovo možda zvučati malo ne balkanski, ali prosto ja to tako vidim. Nekada je bolje nemati seks, nego imati loš. Da bi seks bio sjajan, moraju da se poklope mnogo muško-ženskih faktora. Kada se to poklopi, kada dođe do tog poklapanja, onda to više nije seks, nego ljubav. Seks bez emocije je grozan. I ja sam sam sebi obećao, pa ma kako to zvučalo staromodno, da više nikada neću ulaziti u veze za jednu noć. Naši roditelji, na primer, oni su želeli ljubav i dobijali su je. A mi želimo ljubav, a dobijamo seks. Pa gde to mi greši? Pa nije valjda sve u znoju. Da li sam ja toliko razmišljao o tom problemu i ubedio sebe da ljubav ne postoji? Ili se ljudi prosto plaše vezivanja i beže glavom bez obzira čim nanjuše neku emociju? Kada vidim na ulici, na primer, kako se dvoje grle, ja vidim dvoje koji samo traže mesto gde će da spavaju.
Nije teško ući u filozofiju tog problema, ali ljudi prosto ne žele. Ne žele obaveze. Kako da kažem, izgubili smo negde taj kod međusobnog poklapanja. Taj seks ne ide s mori, ja ti kažem. Klepno sam jednu klipu premiju pola godine. Bila neka žureza koja je pravi moj najbolji ortak. Ono, mislim, bilo je svega, cirke, hasa, mnogo Red Bullova. Dobar rep, jednu reču haotika. I tako ti ugleda jednu malo, mrtva, pijena kao dupe. Vidim li snimove, rekao sebi, kreni Miki, tvoje. Nije bre prošlo 5 minuta, nismo često ni porazgovarali. Znaš, ono poznavanje tamo, ovamo. Malo mi se nakačilo oko vrata. Hoće da Đuska zamisli. Ja da Đuska? Kad si ti video ovakvu gromadu da Đuska majke? Ništa, ja iskulira i kaže mi ona, mala, dođi da ti pokažem zadnju sobu. I ona pristala. Zamisli kakav sam ja kralj. Skrati se mi dok si rekao čvarak. Seks, ludilo. Batice, 2 puta za 10 minuta. Odrao sam je. Tek da vidiš ovu. Sutra ujutru budim se. Svrbi nešto dole. Kad ona zamisli, prenela mi kondilome. Mislim se ja, gotovo si ripo za sva vremena. Miki je da navučeš. Potegao ja sve veze koje sam imao da nađem i ništa. Kuda je u zemlju propala. A ja ostao u problemu. Čak sam morao i kod doktora. Zamisli blam. Sada je ono sve okej sa mnom, mislim. Sada igram pametno. Što mi rekao moj pokojni trener. Nikad ne dozvoli sebi da podlegneš provokaciji. Razumeš? Zemlja kada je u tranziciji, ljudi se leče od mrtvila seksom. I to je staro oprovano pravilo, istorija svedoči o tome. Međutim, problem je u tome što ne shvataju pohvatnici da upravo seksom šire taj jaz samoće među ljudima. Nije sve o seksu. 60, 80, dobro, 40. Jedna moja pozornica je sagradila 3 kuće prcajući se. Jednu izdaje nekoj firmi, jedna je na moru u Hrvatskoj, a jedna na Dedinju i o njoj živi majke. Sve to, prijatelju moj, preko ribe. Nek me njemu budale, ja od njih imam korist. Kada će se situacija promeniti? Jel se situacija promenila? Jeste, kako da nije. Jedan dan je otišla kod svog psihologa i ugradila kitu. Sada ona jebe. I nije mi jasno zašto stalno posle seksa imaju tu potrebu da nas uvek nešto cimaju, diraju dole. Mislim, ja sam posle seksa jako osetljiv. Potrebno mi je jedno 10 minuta da iskuliram, da ne odgovaram na pitanja. Jednostavno da ležim. Ali ne. Svaka je ista po tom pitanju. Care, jel gotovo je? Gotovo! Rođeče, danas kinte kupuje to razumevenje. Moje Eleni smetaju moji trenizi, ali ja je začutkam kešom. Sama kaže da ne moram da se trudi da je veseljam poponima. Dovede da je jednom nedelju dam stoje vriće, ona prede prrrr. Otkud ja znam koji su parfemi sada u trendu? Par puta sam joj slučajno kupio neki muški, ono za štrckanje. Ovako je bolje. Dam joj keš, onda nas sama kupi šta treba. A, rođeče, a? Hvala. Razumevanje je osnov svake veze. Dvoje ljudi kada se bolje upoznaju, tačno znaju gde treba da ublaže svoje stavove. Recimo, Stevanka kada je onim danima, ona je strašno nervozna. Čak me jednom nazvala i majmunom. Ali ja znam kako joj i onda ne prihvatam to lično. Zato uvek izneradim nekim novim ulošcima koje nije ranije kolistila. Ona čim ih vidi, odmah se obraduje. I onda i meni bolje. Sama uvidi da ja razumem to njeno stanje i da se osjećam s njom. I čim je sve to prođe, sve se vrati na stavu. Eto, živjeli.
zajedničkom životu ima mnogo odricanja i tu međusobno razumevanje igra glavnu ulogu. O, bravo, majstor. Bravo. Hvala puno. Sve najbolje. Živimo u skupom vremenu sa malim platama. Želja je milion, a mogućnosti za realizaciju istih je vrlo malo. Ljubice i ja čekamo dete. To nam mnogo znači. Za nekih mesec dana treba da postanemo roditelji. Svestan sam ja da od profesorske plate nema mnogo mesta za komoditet, tako da ne moram baš svake godine da kupujem nove cipele. Neke mogu da se poprave. Moj jedini problem je taj što imam keša i vozim dobar auto. Devojke kada me ugledaju, one vide samo pare. I kada pričaju, ne znam da li to zaista misle, ili pričaju samo ono što bih ja volao da čujem. Poreklo novca im nije bitno, a ja taj novac nisam zaradio. Nemam ni jednog jedinog dana radnog iskustva. Matorani mi žive u Austriji i trpaju me lovom. Verovatno misle da će tako nadoknaditi svo ono vreme koje smo proveli razdvojeni. Ne žalim se. Vidimo se mi jedan put, dva put godišnje, nekada ni tad, ali bože moj. Nisam džanker, nisam alkos, ali mislim da sam u globalu nesrećan. Trenutno radim na nekom sistemu klađenja koji ću da patentiram čim ga dobro istestiram. Klađenje i kocka mi idu od ruke, ali verovatno zato nemam devojku već 2 godine. A ne može se imati baš sve, zar ne? Kako sam razumeo? Prećeš naći ljubav nego razumeo. Žene su ti danas operisane od svih normalnih pojava. Da živim u 50-im ili 60-im, možda bi bilo šans, ali ovako je jedino pivo ima smisla. I rakija. I rakija, druže moj. Da sam ti ja živ i zdrav. Nek si živ i zdrav, nek ti uvek prav. I svaka ti se da. Svako ko misli da se treba zalagati za ravnopravnost među polovima se zajebo. Zna se ko je glavni. Muškarac, bre, mora da se sluša. Žena tu i tamo kaže nešto pametno, ali mi to ne vremo sve da usvojimo, barem je kod mene tako. Moja Jelena skoro da ni ne govori. To je prava stvar. Šta ti zvoniš? Šta? Halo, mače. Da, evo, upravo sam završio sa treningom. Da, nema problema. Dobro. Neću sutra na trening, ne. Dobro. Shvatam. Ići ćemo kod tvojih, izvini, mače, molim, zaboravio sam. Neće se ponoviti. Uveravam te. Halo. Te veze, stalo se prekidaju. Mislim na ove telefonske veze, razumeš? Danas sam izašao ranije da bih skuvao pasulj. Kad Stevanka dođe, ima da se obrade. Ona misli da još radim, tako da imam još cijelih 2 sata fore da završim sa kuhiljom. To je sve od mene. Pozdravljam vas. Ćao. Nadam se da nisam zvučao mnogo crno. Mislim, nije sve tako. U životu čoveka uglavnom okupiraju neke sitne stvari. Tih sitnih stvari na svu sreću milion. E sad postavlja se pitanje da li te sitne stvari koje preokupiraju čoveka, da li su one prave ili lažne. U svakom slučaju srećno, nadam se da u šta god verovali da će vam doneti osmeh. Meni znam da hoće. Zdravo!
Šta da vam kažem, ljudi? Pa pamet u glavu, pa onda na pivo. To je formula koja nikad ne izdaje. Ko će vam, brate, lagano, ja sam se smrzo. I idemo duže moji do mene još jedno pivo. I dupe. Može li samo na jedno? Moram kući, žena će da mi kelje. Kakve ti je zija sa njenim keljanjem? Ja sam se i dole kad keljam. Ma, mislio sam na zvace. Zna samo pokušaj da bude duho. Dakle, sve u svoje vreme ne treba žuriti. Kad se čaj skuva, treba mu znači malo vremena da se ohladi da bi mogao da se pije. A za emocije treba mnogo više. U stvari, nema pravila za zajedništvo. Svaki par demantuje drugi svojim funkcionisanjem. Ne treba čovjek da bude ishitren ni u čemu. Što ono kažu, tri put meri, jednom seci. Moram na čas. Svako dobro, omladino. I zapamtite, da biste nekad čuli nekog šta vam govori, osnovno je treba prvo da ga saslušate. Za početak, to je najvažnije. Prijatno.